Gdje sam te doveo u divljinu, nigdje žive duše. Možeš da uživaš. Pogledaj koja je to smaragdna boja. Ha? Pa samo vodica. Buć. Gledaj. Nigdje žive duše. Tamo ima nešto. Pa tamo nije divlja, ovdje je divlja, vidi. Ovo stenje. Imaš ležaljke, imaš sve što ti treba. Hajde, prvo ću ja da se zatopim, a ti me snimi kako Učuti se. pliva. Molim te, ako Čekaj, želiš da te ovako snimam, drži. učuti se. Idi. I ništa ne pričaj, ja ću sam da govorim šta treba. Šta je lepa voda, nema ježa. Ovo je kamen. Mora ovamo i hladna baš. Ovamo mora i hladna. Da se potopim, a? Sad ću da plivam. Gde se isključuje?